Nekada davno živeo je jedan car koji je bio užasno nesrećan. I onda jednoga dana pred njega je došao njegov savjetnik sa veoma dobrim savjetom. Vaše veličanstvo, ako biste uspeli da obučete cipele srećnog čoveka, i vi biste bili srećni. Tako je car razaslao širom svoga carstva sluge da traže srećnog čoveka i da mu donesu njegove cipele. Pregledali su celo carstvo i u jednom zabačenom kraju konačno pronašli jednog čoveka koji je istinski bio srećan. Odmah su ga upitali: možeš li da nam pozajmiš svoje cipele? Ali on, nažalost, uopšte nije imao cipela. Pouka ove priče je jasna. Budi zadovoljan onim što imaš. Ljudska sreća ne zavisi od nagomilavanja imovine i blaga. Najsrećniji ljudi na svetu, to su oni koji su zadovoljni i koji ne zavide drugima na onome što sami nemaju.